Vi učestvujete u panelu koji je kompletno posvećen i zdravlju i bolesti na neki način, a i televizija koju vi vodite se veoma često bavi tim temama. A sigurno je da humanitarni rad traži puno i ličnog angažmana. Koliko vi vremena trošite i da li nekad kažete, Bože, ja stvarno trošim sebe da bi drugima pomagao? A s tim da spojim sve moje dnevne obaveze i posao kojim se bavim, da sve to ima nekakvog određenog smisla. Mislim da kada ste glavni odgovorni urednik jedne medijske kuće, onda imate ne samo obavezu da informišete na pravi način, već i da direktno reagujete na neke događaje, na neke pojave i tako dalje. Tako da je to u stvari jedan od velikih motiva zbog čega smo ušli u različite akcije. Bilo je veoma teško ponavljati stalno priču o porodičnom nasilju, a da ništa ne činite, jer su sve te priče veoma slične. I onda u nekom određenom vremenskom periodu vi prestanete o njima da razmišljate ili izveštavate. Onda smo mi odlučili da se borimo protiv porodičnog nasilja na različite načine, upotrebljavajući svoj medij kroz kampanje, ali čineći nešto, dakle, gledali smo šta je najurgentnije, to su bile sigurne kuće, mi smo počeli da pravimo sigurne kuće, do sada pet je napravljeno, ove godine se prave još dve sigurne kuće, koje u isto vreme su prvo sklonište, ali i mesto odakle ćemo moći da unapredimo položaj žene koja je doživjela porodično nasilje. U Somboru, na primjer, već imamo situaciju u kojoj se priprema socijalno preduzeće pri sigurnoj kući, gde se žene koje su tu smeštene moći da rade na proizvodnji organske hrane i već imamo obezbeđeno i tržište, tako dalje. I to je čak Ujedinjene nacije su podržale i jedan projekat koji je, mislim, veoma značajan. Izvinjavam se, ali ženom jeste problem u stvari kad izađu iz te sigurne kuće i mnoge se i vrate nasilnicima, nemaju gde. Ili predugo ostanu u sigurnoj kući upravo zbog toga što nemaju gde. Dakle, samostaljivanje je jako važno, ekonomsko, u bilo kojoj fazi života. Kada je reč o raku dojke, mi smo takođe imali tu situaciju u kojoj je Srbija u vrhu kada je reč o smrtnosti od raka dojke, i to je nekako ovako nacionalna sramota kada dozvolite da se tako nešto u vašoj zemlji događa, i onda to naravno opet nas motivisalo da uđemo u akciju. Proverili smo, ispitali smo šta je najvažnije i kako bismo mogli najviše da doprinesemo. Skupili smo 650.000 eura, kupili digitalni pokretni mamograf. Za 2,5 godine digitalni pokretni mamograf pregledao 55.000 žena, od čega je ustanovljeno oko 1.000 kancera, od toga 70 kancera u onoj fazi u kojoj nije metastazirao, dakle kad je dovoljna samo hiruška intervencija. Veoma je važna činjenica da je gde god smo bili po celoj Srbiji, odziv bio iznad 85% na screening. Država je u nekih 15 opština prvo počinje da vodi screening prošle godine, pretprošle i prošle, i odziv je negde oko 50%. To je veoma, hoću da kažem da je, hteli smo da dokažemo da je sve moguće. Da je moguće zaista imati svetski nivo kada je reč o načinu na koji se rade pregledi, na koji se radi screening, i imati odziv koji je uvek problematičan. Tako da je to, sa tom akcijom i kampanjama koje smo vodili, mislim da ima malo žena u Srbiji koje nemaju svest o tome, tu postoji neki problem. Sada ih treba samo još natjerati da ili rade redovno samo preglede i odlaze redovno kod lekara i u dobi iznad 50. godine da idu na 2 godine na screening i tako dalje. Dakle, čitav niz nekakvih događaja nas motiviše da uđemo u neku određenu akciju. Bitka za bebe je bio najradikalnije zbog toga što smo utvrdili drastičnu situaciju u kojoj nema dovoljno inkubatora po bolnicama, tako da to je isto bilo potpuno jasno da je to apsolutno neophodno rešiti, da je to prioritet, i uspeli smo da rešimo taj problem sa inkubatorima, ali evo sad radimo nastavak sa porodilištima, sa željom da svako porodilište opremimo za svom neophodnom opremom, jer jako puno nedostaje opreme. Mislim da smo tu negde trećinu posla obavili, mislim, ostale su još 2/3 i mislim da je to nešto što je izvodivo u narednih godinu i po 2 dana. Sada radimo 65+, stari nisu stvari, to je zaista jedan veliki problem i bit će sve veći i veći kako i socijalni problemi i ekonomski budu išli u ovom smeru, a stari doživljavaju čitav niz diskriminacija, dakle ne samo od siromaštva, nego i samim tim što su stari, oni već po sebi imaju... Od onoga gde si krenuo sad u ovom autobusu. Tako je, a i među najstarijim zemljama smo u Evropi, dakle u prve 3, mislim, po starosti, i
starenju. Bitka za bebe će promeniti. Pa, jednim delom, dakle, sigurno kad se poboljšaju uslovi rađanja, roditeljstva i tako dalje, da će se promeniti. S druge strane, je jako važno i ovaj prevencija kada je reč o karcinomima i o svim drugim bolestima, jer mi ako godišnje gubimo 30 do 35 hiljada stanovništva koji imamo, ako nam se smanjuje populacija, onda moramo gledati da u stvari smanjimo smrtnost tamo gde god to ne mora da se dogodi, a u slučajevima ranog otkrivanja raka dojke 98 slučajeva izleči rak, tako da mislim da treba raditi na više planova.